Ó. Certo. Vai. Oprostite. Ja pravo ja mangu. Nije to naradila što... A pre toga je Tanja se zavljala njima. Kako si znao sad kad je tebe pojuš? Kaže da su je postale kuće. Kad sam ja se gorema postala i to... I ona mi kaže, ja da uđem. Na dan slavljeno. Ja kad uđem, pa sam mene... Nas u zeleno. Pa ti je znaš, na primjer. Pa da je to bio neko koji ne zna, pa da je rekao. Ja ništa me ne gleda. I da se uveli, ja bi čutio. Zato što je znaš. Znaš od malena. Nije znamo. Zna i Dragana. Nešto, Dragana, vi ću doćeš ovdje da primiš primatu jednu nekciju. Mora primit nekcije, te redovno. Ona to mi je premala zbog korone, ne izlazim. Sve pitlete tu. Kaže, ne se mi te tako izlazi. Jer ona je preskočila te neke nekcije što mora... Ko će? Žukaj, ču, a žukaj. Pa nema ko to da... Vlada, žena. Što ne kaže, ona od djetinjstva. Već počela da... Eto, što kako su sad mene uputili, nakon, tako možda... Ni da nisu lečili, to neću ni oni da uradili, oni se boli. Da su sve rasprodali, da su je lečili. Šta, ali može i sad ta tetka njena, taj Radosa vode. Jel te zamrznuto jede, šta? Ne, bilo prežiter. Jesam pozna. Jutro sam skupila 4-5 i... Ono što je pojao što nije ostavilo. Pa tako mi moraš. Stopla sam sve ovo gore. Pa moraš mu tako, pa ja na Ivoni sam juče isto. No šta kad neći? Maks. I onda više će biti gladan i da jedeš. Ne, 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 ne idu. Dobro je da nas gledamo. Jeste. Dobro se čutam. Jeste, jeste. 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 Jeste,